dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare koju smo organizovali kako bismo vam zvanično predstavili novog predsjednika Fudbalskog kluba Vojvodina, koji je do sada bio vršilac dužnosti predsjednika kluba, a to je i naš današnji sagovornik, gospodin Dragoljub Samardžić. Gospodine Samardžić, ovom prilikom vam čestitamo i dajemo vam reč. Izvolite. Hvala lepo. Veliko mi zadovoljstvo da vas vidim u ovom odzivu i radovaće me da to bude praksa i u buduće. Ako smo prvi put zajedno, ja bih vas molio da se odmah dogovorimo kako ćemo u buduće da radimo. Ono što sam ja hteo da vam ponudim, to je da vreme nije ograničeno ni na jednoj konferencijni štab i trajeće toliko koliko vi imate potrebe. I druga stvar je da sve što znam, reći ću vam odma i do kraja. Ono što ne znam, pokušat ću da te podatke pribavim za neko drugo viđenje sa vama. Hoću da kažem da Vojvodina, Fudbalski klub Vojvodina, mora biti do kraja transparentna i mora sa vama, koji ste bitan faktor u našem radu i življenju, biti do kraja korektna. Naravno, ne treba obećavati nemoguće, ali mislim da je ovakav sastanak i ovakva prilika dobar moment da pitate sve što vas interesuje. Danas sam ja ovde pred vama da vam odgovorim na sva pitanja na koje vi želite da imate odgovore. Ono što bi posebno hteo da vam se zahvalim, a to je razumevanje da vi niste mogli biti zbog na našoj skupštini koja je održana prošle nedelje četvrtak, samo zbog toga što bi vaše prisustvo ugrozilo bezbednosne mere u kojima mi živimo poslednjih nekoliko meseci ili skoro, evo sad će i godinu dana. Hvala vam i pozivam vas da u jednoj dobroj atmosferi krenemo u našu saradnju. Izvolite. Sada ste praktično u statusu predsednika, pretpostavljam da ste dugo razmišljali, kao i svi ljudi, o tome šta bi se desilo kad bi postali predsednik. Pa me zanima kakva je vaša vizija i kakvi su vaši prvi i srednjeročni planovi u Vojvodini. Pa tačno je, ja sam prisutan u klubu skoro 3 godine. Iskreno da vam kažem, nisam znao sve elemente koje danas znam, jer nisam bio na toj poziciji VD predsjednika, pa mi neki podaci nisu bili dostupni. Sada znam sve i sada sam sa puno elana i sa puno ponosa prihvatio ovaj poziv da ga radim u nameri da Fudbalski klub Vojvodina najmanje zadrži ono što smo imali posljednjih godinih dana i u da jednoj modifikovanoj politici koju smo mi spremni već ovih dana da sprovedemo, napravimo naš klub i bolji i kvalitetniji. Biti bolji lako je reći, ali biti bolji znači da sve strukture kluba mora da radi. I to je ono s čim ja odmah da vam kažem, nisam bio zadovoljan ovih 5 meseci. Neke stvari u našem klubu ne funkcionišu na najbolji način. Ljudi su neki počeli da radi sve što treba i što ne treba i onda se tu malo izgubimo i ne dobijemo na kvalitetu. Ja ću se truditi da svima dam šansu da rade i da od tog rada svi zajedno živimo. To se odnosi i na fudbalere i na ljude koji su zaposleni u našem klubu. Dakle, lako je sada, i to je neka uobičajena stvar, kako koji novi predsjednik dođe, on kaže mi ćemo sad ići samo levom stranom. Ne, nema potrebe. Mi smo na dobrom putu po svim segmentima vrednosti kluba da izađemo na još bolje rezultate nego što su sada. Da li možete nam potvrditi, shodno tim, da nam odgovorite na sledeće pitanje, ko će biti sportski direktor i kakav će biti vaš odnos prema sportskom sektoru? Rezultati su nesporni, eto, to je bar za sad. Da. Pošto sam ja vrlo kratko predsjednik, vi znate, par dana, ja sam za danas zakazao upravni odbor. Danas u 14 časova imam upravni odbor i
napravio sam jedno opšte, dnevni red sa jednim opštim pitanjem, jer se dugo nismo sretali kao upravni odbor, a to je aktuelna situacija u klubu. Aktuelna situacija u klubu podrazumeva a. Analizu rezultata, b. Sportski direktor, treće, pripreme koje nas očekuju u zimi, gde očekujem i vaše učešće, dakle, financije, dakle, sve te probleme mi kao uprava moramo da rešavamo. I znači, odgovor na vaše pitanje je da, razmišljamo, danas se neće desiti promocija sportskog direktora, jer imamo nekoliko kandidata i moramo danas definisati šta je realno, ali sportski direktor mora biti sigurno do kraja ove nedelje. Ja to ne obećavam, ali pretpostavljam da je to preko potrebna stvar, da smo bili u jednom velikom deficitu, nismo imali predsjednika, imali smo VD, koji nije isto što i predsednik, nismo imali sportskog direktora i zato su se ti mali šumovi pojavili i te male praznine koje su popunili neki ljudi koji ne razumaju baš najbolje dešavanje u klubu. Samo za kraj, mi smo praktično imali jedinu komunikaciju zvaničnu sa šefom stručnog štaba, on je na posljednjim obraćanjima stalno spominjao finansijsku situaciju, pogotovo na posljednjem apostrofirao radnu zajednicu, ljude koji rade u klubu. Da li je to rešeno, rešivo i u kojem roku će biti rešeno? Vidite, problemi su tu da se rešavaju. I naravno, kad imaš dobru volju i kad imaš dobru organizaciju, sve se rešava. Ja moram malo tu da pojasnim tu situaciju finansijsku. Ako vam ja sada kažem da smo mi u finansijskoj situaciji mnogo bolje nego što je to bilo pre dve godine, tri godine. Možda nema logike, ali ja vam kažem da je tako. Zašto je tako? Zato što mi sada u klubu tačno vidimo svetlo na kraju tunela. Pre dve godine bio je apsolutni mrak. Sve nam je bilo iznenađenje. Fakture, naše obaveze ispadali su fantastičnom brzinom svakodnevno. Mi jednostavno nismo mogli da složimo sve naše obaveze koje su sada. Dakle, ako vam kažem, evo ja imam tačan podatak, mi smo ovog trenutka u blokadi. Blokirala nas je poreska uprava. Šta to znači? Porez mora svako od nas da plati. Naravno, to je naša najveća obaveza i mi od te obaveze ne bežimo. Mi ćemo to rešiti. Mi smo trenutno u blokadi. Ali isto tako da vam kažem podatak da smo mi posljednjih 35 dana već platili 35 miliona istog tog poreza. Znači, neko je pre nas napravio te obaveze. Porez nije od juče prekjuče. Neko je napravio te obaveze koje mi moramo da rešavamo. Evo, to vam je odgovor. Mi da nemamo tih obaveza ranije stečeni, mi ne bi imali apsolutno nikakvi problem. A da se vratim konkretno, ja ne želim da bežim ni od jednog odgovora. Što se tiče tog finansijskog raskoraka, ja bih ga tako nazvao. Vi znate da u našem klubu financije vodi naš generalni direktor koji je računopolagač i koji jedini odgovara za financije. Naravno, on odgovara danas meni kao predsjedniku, pre toga gospodinu Gajiću koji je bio predsjednik. Taj čovjek je bio bolestan. Imao je koronu, deo njegove porodice imao koronu. Mi smo bili zabrinuti za njegovo zdravlje, da se što pre oporavi, da krene da radi. Nije stvar samo onih 14 dana, znate, koje je obavezno. Korona je jedna čudna bolest i ne bi sad o tome, ali bilo je neozbiljno takvom čoveku davati rokove, moraš do tada, evo sada, desit će se ovo, desit će se ovo. I mislim, najveći boljitak za klub je što se naš generalni direktor definitivno oporavio, što ste videli čim je došao do normalnog radnog statusa, velike obaveze su ispunjene i da vam kažem da će recimo sutra biti ispunjena i obaveza, već je to urađeno u petak i danas, bit će isplaćena i plata. Igračima će biti isplaćeno do kraja sve obaveze koje su. Naravno, nije nam lako pod ovom blokadom da to nam zakon dozvoljava, ali nam nije lako da nađemo sredstva
i taj čovek koji rade taj posao lavovske se bori. Znači, klub nijednog trenutka ne kaže da to nije dug, klub ne kaže da to neće platiti, ali samo moli da kad je to realno vreme i kad je to ljudski, nemojte neko ovaj, koji se bori sa koronom da mora da ustane da bi ispoštovao neki rok, ne znam, toliko dana, koje je obećao, vidite, on je to obećao, ali nije znao tog trenutka će biti bolestan. Deo porodice mu se razbolilo, tu su deca u pitanju. Ne, nije bilo ljudski i humano da ga tada presujemo, mi smo ga ostavili. Čim se čovek oporavio, evo. Znači, ta finansijska situacija, meni će biti glavni cilj da vrlo brzo, fudbalski klub Vojvodine duguje nikom ni dinar. Ali šta to znači? To znači da mi moramo da uđemo u tržište sa igračima. Moramo da vidimo šta mi imamo od igrača, šta mi možemo da ponudimo u tržištu. To rade svi klubovi. Svi klubovi danas žive od toga šta mogu da eventualno ponude fudbalskom tržištu. Ako to uspemo, a to nismo davno razdijeli, vi znate, mi smo imali posljednje, ako ja negde grešim, molim vas da me podsjetite, imali smo Rockovu u ovom prelaznom roku koji je zaslužio dečko da ode bez ikakvih obaveza. Mi smo dobili tu neke nadoknade koje su naravno pristojne i pripadajućem trenutku odgovaraju i imali smo transfer Veselinovića pre nekih godinu dana recimo. To je suviše malo da bi klub mogao samostalno, ali moja tendencija i moj rad će biti usmeren na tome, ne da mi sad nudimo i delimo, ali da napravimo jedan kvalitet koji će zainteresovati. Vidite, mi smo pobednici kupa. Znači, to je jedan trofej koji se ne osvaja svaki dan. Mi smo fantastično treće mesto, mi imamo odlične rezultate. I desi nam se da niko nije zainteresovan iz jednog našeg igrača. Evo, ja vam kažem, 5 meseci sedim tu, još nijedan klub nije tražio nijednog igrača da. Da, tražili su na pozajmicu, tražili su da im damo najboljih igrača, pa ako može za njih, pa gle majku. To ne možemo da radimo. Ali, mi imamo dobar potencijal, nama treba vreme, a kad kažem vreme, tu uopšte ne mislim na godine. Tu mislim, već na ovaj prelazni rok mi moramo da podučemo neku liniju, mnogim igračima ističe ugovor u maju, od neki ćemo se naravno rastati, od drugima ćemo razmišljati i to će biti naša politika vezano za to, a to će učvrstiti naš finansijski bilans, da mi budemo normalan klub, kad kupujemo traktor, da kažemo ok, treba nam traktor taj i taj, pro faktura, uplatimo vrat i mi smo mirni. Ako nemamo taj novac, nećemo kupovati traktor. Uzeo sam naravno traktor kao primer, a traktorče nam treba tamo za održavanje. Eto, to je neka moja vizija kako živeti. Naravno da je velika zahvalnost svim našim sponzorima, velika zahvalnost svim ljudima koji nam pomažu, i grad, i država, i sponzori. Ali jedan ozbiljni klub ne može da živi samo od toga. On mora sam da napravi i da živi u visokom procentu od tog što je radio i što je zaradio. A da ovo bude usmereno u infrastrukturu, u razvoj omladinskog fudbala, u sve ono što je u svim normalnim klubovima evropskog formata, a Vojvodina je sigurno klub koji treba da se pridruži toj porodici evropski klub. Hvala vam. Da li ima još pitanja za naše sadnike? Ima oko transfera igrača, predsjedniče. Koliko igrača Vojvodine, izvinjam se, u čistom odnosu što se ugovora tiče sa fudbalskim klubom, a koliko je, javna je tajna da postoji i takvi, kod kojih se u ugovore mešaju treća lica, pod navodnicima menadžeri? Znate šta, uloga menadžera po meni nije negativna. To je jedno pravilo u svim. Stvar je sad kluba samo, kako će da se odredi prema tim menadžerima. To je jasno suština pitanja. Hvala vam na tome. Ja pokušavam da objasnim da bez menadžera ne možemo. Mi moramo razgovarati, mi ako hoćemo da napravimo transfer, mi ne možemo, naravno možemo klub, ako se klub interesuje. Ali menadžeri su tu da naprave jednu sponu i da nam pomognu i klubu i nama. Da pomognu u toj transakciji. Međutim, sigurno je da više nikad nećemo dozvoliti da nam deca
mladi igrači, nezaštićeni, neiskusni, odlaze u druge klubove zato što su mi menadžeri kupili dva para kopački, a mi smo i 3 ili 5 godina fudbalski uzdizali i doveli ih do tog kvaliteta koji je goliciva stvar za menadžera. Dakle, odgovor na vaše pitanje, nema igrača, i ako ima skriveno nešto, bit će vrlo brzo raščišćeno, što ne znači da menadžeri ne treba da dođu i da pričaju sa nama. Ali mi ćemo nuditi tržištu samo igrača koji je nama a boljitak finansijski, a potreban nam je novac, ili koji je tog trenutka zreo da ode. Svako prodaje, to je ružna reč prodaje, ali ustupa drugom klubu, igrača kad najviše vredi. To je cilj kluba, da ga napraviš i tada ideš u transfer. A ne kad je on u nekom začetku ili kad je u zalasku, tad nikom nije interesantan. Dakle, da skratim odgovor na vaše pitanje, u pravu ste, nema toga više. Nema zavisnih igrača. On je igrač fudbalskog kluba Vojvodine, odgovara samo klubu Vojvodine. Gospodine predsjedniče, arhivirat ćemo Vojvodine. Ja bih vas molio i posjetite me, bit ću vrlo zadovoljan da tu temu i proširim. Da, ima još pitanja za našeg sagovornika? Ukoliko nema pitanja, hvala vam puno i želim da vas pozovemo na mali koktel koji će se održati u Vip loži.